sad idemo na Vandar na tu trku. Koji se odvija u tom gradu Gestavne. Sad ćemo da ih olešimo. Ima da ih pobijemo, stvarno vidjet ćete. Tonight, we race! I evo ga, tonight. Idemo sada, vozimo. Evo ga moje super duper oružje, odnosno vozilo, i evo je likuša ta iza. Znači nije grbavac, nego ta likuša. Ok, nek se dešava, ne znam šta je ovo bilo. Bombu nam stavili. Ok, da, stavili su nam bombu u kola, definitivno. Okej, nemamo kuku više, to je zaznato. Brže. Opa. Shit. Loše mi je, loše. Pobjegao je baš.
Ne vidim, fuck. Može da popravi. Popravi vozilo, čoveče. Vidi, ne može da se popravi vozilo. Shit. Nemam šanse, ovo ću i definitivno, pa, definitivno se poginu. Bender, ne, continue, hoću po rampu, ono. Normalno provali smo, treba da ga rokamo s onim, da bi ga uništili. Ne njega, brate, jaj. Promašio. Okej, uništili smo ga. Je li to to ili... Okej, uništili smo ga. Ok, sad će nam vjerojatno da spusti ovdje i moramo da se bijemo. Oh, sad će se bijemo sa ovom likušom. To je malo glupo, brat, ipak mi je ona pomoćnica bila. Ovo će malo možda potraje. Shit. Čekaj, zašto ne mogu avoid ono? Mislim, skočio. Aha, evo ga. Dobre. Čekaj bre, pa pritisao sam čoveče.
Ja pritisnem, brate, i ono neće da me čita. Udara mi je pomalo, to me nervira. Što udarim jednom samo. I to sasvim slučajno onako. Debilski. Udarim dva put barem! Tako je, čoveče, to bilo teško uraditi. Tako je, ubio sam. Super. Okej, okay, neko ima veliki rogić na intimnom mjestu. E, okej, okay, znam ko je ovo. Ovo je ono što je na početku videa, tj. Na početku igre dobio motorno testere u glavu i nekako preživeo, ne znam kako. Sad kad sam uvidio ne u nosu, brate. Znači, vidjet ćete, to je on, vjerovatno. Jeste. Evo, i dalje mu stoji to u glavi. Wow! Kako se zna da je to? Nije, što sam uradio skip? Oh, kakar! Ok, bijem se s njim sada, super. Mislim, nije super, ali nema veze. Ajde, ajde, ajde. Bože, moguće, moram ja da... Nije! Idemo Fury... Nije, skoči, dobro je. Da, ne može, moram oružje da koristim. Mora da ga natrena da udari na ovo ovde. Ajde, udari čoveče, dođi ako smeš. Šta vidi, nemam pištolj. Fuck, oh shit. Udario me! Dobre. Hoćemo i ovo ovde, ajde. Ćeš da naletiš? Ili nećeš? Nije ti fora. Dođi sad ti onda. Samo treba da vratiš na ovo ovde, ajde, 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 ništa ne boli. Ajde! Neee! Dođi, sad ćemo, probati ponovo, ajde. Dođi sad.
ajde ako smeš, ajde, ajde da ti vidim, ajde, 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 ajde. Ajde. Aj sad, ajde, zalati se. Zalati se, glupi čoveče. Dobre. Od pozadi. Ajde, zaleti se. Ah, fuck, zaleti se nisi, treba se skloni. Bravo, Big. Tako je, bre. Idemo. Ok, napravili smo putanju koja ne može da ništa uradi s tim, sad mi možemo da bežimo. Jej, beži Big, beži! Čekaj, me on prati sad ili šta? Ne prati me, dobro je. Beži Big, beži Big, beži Big, beži Big. Ajmo. Dobro, evo ga food ovdje, tako da to možemo da pojedemo. Pojedi food! A to se vidi od prilike, nema, ne piše. Okej, municija full, okej. E, ali mi je čudno što nemam ovu shotgun, mislim shotgun. To je malo čudno, zašto nemam shotgun? Mislim, malo je glupo, stvarno, realno. Mislim, treba da imam. Oh, shit. Neće me ubiti, bre. Nisam te ja ništa uradio, brate. Imaš rog na glavi, brate. Šta tu ima loše? Ja bi isto volio da imate i rog na glavi. Ok, nešto se ponovo desilo, evo ga. Evo ga oni! Što si isto šibao sa njim? Čekaj, ne vidim ništa. Shit. Površno dugme sam predisam. Ajde bre, Fury. To, super. Treba mi oružje. Tako da moram tebe da ubijem. Idemo, punimo ga ponovo koliko god možemo. Super, ovo je opet neki finish. Shit, dobio je strelu od ovog. To je dobio dve strele.
Joj, pa u naftu, e. Nije loš. O, spasila me u likuša. Idemo. U, ovo je neki bolničar. Wow. I what the fuck? Čovjek se seće glavu. Okej. Okej. Ovo je malo weird. Čemp! Ono smo mene čemp, ovaj grovac. Ona žena, što mi je pomogla. Okej, vem čez. Mol. A pas matičar. Mislim. Okej. I kolo će ih udariti? Vidi neće. Kolo će ih preskači. Wow. On je moj sad blood pack. Malo je zezo zvuk sada trenutno, ali nema veze. Ok ljudi, to je bilo to od mene, hvala vam što ste gledali ovu epizodu. Mi se vidimo u narednoj epizodi i to je to. Ja vas pozdravljam i ćao!